Ćao ljudi, ja sam Nemanja, dobrodošli na moj kanal. Prvo da vam kažem, ako čujete nešto, to je klima. Ja ovako da živim ne mogu bez klime, tako da to vam je što vam je. Odmah da krenemo. Znači, nisam dugo snimao, zato što mi se nije snimalo, iskreno rečeno. Smaralo me sve to, pokušao sam jednom da snimim jedan video, ali nešto mi se nije sjedilo na kraju kako je to ispalo i nisam ga ni ubacio, tako da sam odustao od svega toga. Ali, gomila vas mi se javilo što me neko iznenadilo, slala poruke na stranicu na Instagram kao što ne snimaš, kad će novi video, ćeš da snimaš ponovo, bla bla bla. I ako se već sviđa, ajde da radimo. Tako da, evo danas se vraćam sa prvim videom. I zapravo ovaj video, taj jedan koji sam teo da snim, tako se nadam da će sad uspeti. U pitanju je izazovi radost tag koji sam ja video na kanalu Brana's Divine World, ostavit ću vam link tog videa dole. To je tako koje ona, ja mislim, napravila, kako sam dobro razumeo, ona i njena koleginica. Tako da, ta pitanja su mi svidjela pa sam to želao da snimim. Tako da ćemo odmah da počnemo. Prvo pitanje je način da sam sebi instant popravim raspoloženje je uvek serija, uvek Gilmore Girls. Gilmore Girls su, ja mislim da sam smorio već pričom o toj seriji, o prvom serijalu i o drugom, ali o prvom posebno. Gilmore Girls su zaista način da se meni na brzinu ispravi raspoloženje, znači ako sam smoren, ako sam nervozan, ako sam besan, pustim njih, na Netflixu ih ima, tako da to je ono što može odmah da mi vrati osmeh na lice. Generalno, ja sam od onih ljudi koji vole serije iz razloga što možeš da se isključiš iz svog života i da se uključiš u neki drugi. U neki drugi svet, među neke druge ljude i da ti bude super. I čak i kada oni imaju kao neke dramske momente i neke kao teške scene, opet ti to kao lakše proživljavaš i znaš da to nije tvoje. Tako da, eto, to je moj instant način da popravim raspoloženje, uvek ta serija. Drugo pitanje je moji mali trikovi da drugima izbavim osmeh. Pa generalno mislim da ja mnogo lupam, i to moji najbliži prijatelji znaju i porodica, tako da to kako lupam i šta pričam, te neke naše fore, naše priče, to je način na koji ja mogu njima da popravim raspoloženje, izbavim osmeh na brzinu, bez problema. Tako da je to. Mislim, vi me ne znate baš toliko dobro, pa možda i ne mislite tako, ali oni koji me znaju, znaju koliko ja lupam i koliko mogu gluposti da kažem u jednoj minuti. Tako da, eto to. Treće pitanje, rođendanski poklon koji me oduševio ne mora da bude upućen meni. Generalno, jedan poklon, baš sad da izdvojim, ne znam, iskreno rečeno, ali ovako u globalu gledano, mene oduševljavaju ti neki pokloni koji nisu traženi, znači nije nešto što ja kao sad sam tražio ili ne znam šta. Uvek su to neke sitnice, neke stvari koje su zanimljive, interesantne, drugačije. Knjiga uvek može da me raspolože, ako je to neka knjiga koju ja želim. Mada sam malo pre rekao da nije nešto što ja biram, ali nema veze. Znači, ako je knjiga u pitanju, obično me neko pita koju knjigu hoću. Ako ja u tom trenutku imam neku koju želim, onda kažem. Ali ovako druge neke stvari, to su neke sitnice koje mogu da vam lepšaju stan ili mogu vama nešto da budu drugačije, ne znam, bilo šta, ne znam, lupam, maska za telefon ako mi se neka sviđa, ako mi to neko kupi, meni to može bude super. Eto. Četvrto pitanje, moje srećno mesto je, ja nemam jedno srećno mesto, iskreno da budem, ja sam od onih ljudi koji, gde ga postaviš, tu je i nađe način da bude srećan. I tamo sam baš skoro pričao sa drugaricom, lako se prilagođavam drugom mestu boravka, da tako kažem, i nađem način da na tom mestu mene nešto čini srećnim. Jednostavno, gde god sam ja, tu sebi pravim dom i to je to. Dakle, nije mi potrebno sad da budem kući, mislim, volim da budem kući, da budem s porodicom, da budem s prijateljima, ali ne mogu to da budem u svakom trenutku i onda jednostavno sebi pravim srećno mesto i dom tu gde jesam. Peto pitanje, ovaj svijet bi bio radosniji kada bi bilo manje ili više nečega. Ja mislim da bi ovaj svijet bio mnogo bolji kada bismo prvo gledali sebe. Da učinimo sebe srećnim, sebe zadovoljnim, nebitno ako ne možemo u datom trenutku sve da imamo što želimo, ali da, eto, stremiš ka tome. I ako si ti srećan, onda možeš da pomogneš nekom ko je manje srećan od tebe, da
nađe tu neku perspektivu da bude bolji. Šesto pitanje je pesma koja mi izaziva radost. Pa nemam neku posebno jednu pesmu. Dugo, baš dugo sam volao pesmu Nane Stanić Grad. To je stara pesma, onako je, mislim, naći ću sigurno, znate vi, mogu da stavim link dole, za oni koji ne znaju. To je baš stara pesma, mislim da je to sa njenog prvog albuma posle Moby Dicka. I ta pesma je bila nekako omiljena, uvek mi kao, ne znam, vraćala nekako, neki osmeh na lice, ja tako kažem. Ali nemam sad nešto posebno jednu pesmu koju bih izdvojio. Sedmo pitanje je stvar ili pojava koja me raduje, a ne biste očekivali da je tako. Vratit ću se nekako na ono pitanje za rođendanske poklone i to. Te neke sitnice, neke gluposti meni mogu da obraduju, da me učine srećnim, šta god to bilo. Ne mislim materijalne sitnice, nego bilo šta, da mi neko nešto kaže, da neko nešto uradi, pa može da me učini srećnim u datom trenutku. Nemam sad nešto posebno šta bih izdvojio da me čini srećnim. Osmo pitanje. Poslednji put kada me neko obradovao bilo je, pa u trenutku snimanja ovog videa, bilo je sinoć, a to bilo mi je lepo sinoć iz nekih mojih razloga, tako da eto. Nikad bude to, ali ne mogu da širim priču dalje. Deveto pitanje, na internetu me najviše raduje postojanje Netflixa. Postojanje Netflixa je nešto što mene najviše raduje na svetu, zato što tu jednostavno uđeš i nađeš ono što hoćeš, a uvijek možda nađeš nešto i onda je to to. Raduje mi društvene mreže, volim, ja sam zavisnik od Instagrama i YouTube-a, više, manje od Twittera i Facebooka, ali ako bih morao da onako idem redom, onda bi to bio Netflix, Instagram, YouTube i onda dalje. Najradosniji trenutak u ovoj godini je posljednje pitanje i taj najradosniji trenutak nije vezan za mene lično, nije vezan ni privatno ni poslovno, nikako nije vezan za mene, vezan je za nešto što ja volim. Tako da kažem, a u pitanju je povratak serije Will & Grace, ne znam koliko vas prati, koliko vas zna tu seriju, ali ja se jako obradovao tome kad se saznao da se oni vraćaju i sad ima puno tih novih detalja, o čemu ću vam snimati video odmah nakon ovog, pa ćete ga uskoro gledati. Tako da eto, to je bio onako baš super jedan moment, baš onako nešto što je lepo, što se desilo, jer mislim da to je jedna serija koja zaista je dobro rađena, kad je išao onaj prvi originalno emitovanje prvog serijala, a mislim da su zaista potrebni da nas dobro nasmeju, oni to umeju da rade. Eto, to je ljudi od mene, nadam se da se ovaj video svidio, ako to slučaj, kliknite like dugmence i pretplatite se na moj kanal. Ako imate nešto da me pitate, pitajte mi dole u komentarima ili mi šaljite na Instagram, na Facebook, gdje god, linkovi svi su moji su u opisu ovog videa. Ako imate neki predlog za nešto što da vam snimam, isto mi to pišite. I to je to, vidimo se uskoro. Ćao!